Sam očekivao više od 20-30 ljudi, jer smo na to navikli. Kada idemo negde, nema ih više od toga. Pravo da vam kažem svaka čast. Ovo je prvi put da sam došao na jedan ovakav skup da ima toliko ljudi. Probaću da pratim u izlaganju agendu pomoćnika gradonačelnika i otprilike da predstavim iste te rezultate koje on predstavio ispred gradske uprave. Ja ću probati predstavom spod uprave zajedno plaćanja. Mi smo u toku 2016. godine isplatili preko 100 miliona dinara subvencija za Pirotski upravni okrug i otprilike 1100 poljoprivrednih gazdinstava je dobilo neku vrstu subvencije. Tu pričam samo o subvencijama koje su isplaćivane iz uprave za agrarna plaćanja. Naravno, još jedan veliki broj uplate je otišao iz uprave za trezor, za subvencije za zemljište i za subvencije za regresiranu mineralnih đubriva. Za sledeću godinu, bar ispred Ministarstva poljoprivrede, možemo da najavimo jedan značajno veći budžet od preko 3,3 milijarde dinara, od čega će 2,2 milijarde otići u budžet uprave za agrarna plaćanja za subvencije, a veliki deo toga, tačnije, skoro sve će otići na investicije. Tako da, sledeće godine očekujemo da više investirate i da dobijete novac nazad. Takođe, sledeće godine ćemo se potruditi da konačno kreditujemo ceo operativni sistem koji treba da upravlja sredstvima iz Evropske unije, pa da možete i sa te strane da dobijete dodatnih para. I kao što se gospodin pomoćnik gradonačelnika nada da će sledeće godine moći da računa više od 1 milion evra, tako ja računa ću moći da računam na više od 2 miliona evra koji će biti isplaćeni vama. Ne bi više da vas opterećujem, želim vam da se lepo prevedete, da se svi zajedno lepo prevedemo i da još dugo sarađujemo uspešno kao što je bilo ove i svake druge godine.